Why did you cut down that tree in your front yard? I had watched it grow for many years since I was a girl, and it seemed to shake my gravity just a little. It feels like the pain is peeling on my heart. When are we making it out to that island? You never took me anywhere when I was you. Poštovani gledalci, još jedno izdanje emisije Nivo 23 uživo. Čast mi je i zadovoljstvo da pozdravim na početku našu gošću, to je Ana Vučković, spisateljica. Ana, hvala što si u emisiji. Hvala što si me zvao ponovo. Ovo je treći put. Treći put i moje su uspomene veoma lepe, jer si ti bila jedan od prvih puta, ja mislim, na televiziji sa svojom prvom onom knjigom koja je postigla odličan uspeh, isto bila u užem izboru za Ninovu nagradu, Plišani soliter. Nije, to je bila, mislim, Epoha lipsa juče, to je ta prva. Epoha lipsa, bila si i sa Plišani soliter. Plišani soliter je do sada, do ove najnovije, bila nekako moja najuspešnija knjiga. Ako govorimo o komentarima i o percepciji, jer je mnogo ljudi svih ovih godina zvalo, pitalo zašto se ne doštampava. Aha. Mnogo su voleli tu knjigu, pogotovo mi se čini da su volele devojke. Ja sam tad mislila da je to moja ciljna grupa, otprilike devojke između 17. i 25. Iako nekako kad pišem, čini mi se da pišem za sve. Nemam u glavi nekog idealnog čitaoca. Da. Ja mislim da nova knjiga, uspešna kakva je ova poslednja, ona je, ja mislim, sada može se reći najuspešnija. Jest, da. Povuče i izdavanje i onih starih, pa će i te Pa ne znam, mislim, sve je to super, ali ja nekako gledam u budućnosti. Iako sama volim arhive i volim stare knjige, ali kada je reč o mojim delima, nekako, neka se time bave oni knjižari antikvari, neka rasturaju moje prethodne knjige. Uvek nekako u fokusu imam to nešto novo što radim, jer i kada nekome izađe knjiga, film, to je za njega već nekako stvar prošlosti u nekom smislu. Taj čovek, umetnik, ide na turneje, na putovanja, govori o tom svom delu, a ono je za njega već nekako pase, jer je on to završio.
i o tome govori. Ja govorim o tome i dalje sa nekim uzbuđenjem i ljubavlju. Mm-hmm. Ali opet, već sam u nečemu drugom. Da, onog naravno. Trenutka kad umetnik završi, kad stavi tačku ili u filmu poslednji rez, to je to. Da, pustila si, kako kažu, dete u život i ona ima sad svoj. Da. Ovo je nezavisan život. Ova knjiga, ovaj roman zove se Jugoslav, evo da ovako izgleda. U bogatoj produkciji iz 2019. oko 200 naslova je prijavljeno Ninovom žiriju. Ova je bila u 5. Kada se dođe na taj nivo, ja mislim da možda se kaže da je svaka najbolja, jer tu odlučuju nijanse, odlučuje ukus. Mnogo ljudima koji kažu da je Jugoslav knjiga godine za 2019. Ona je po obimu možda najmanja. Ali da, stotinak stranica. Koliko? Stotinak. Ali je po energiji možda najdublja. Ja sam svedok, čitao sam je i ne može da čovjek bude ravnodušan kada čita ovo što je ovdje naša gošća Ana napisala. Ona je sasvim otvoreno rekla da je sve biografsko, ili tako nekako? Pa, može se reći da je to donekle autofikcija, ali to je samo polazište, jer ima tu priča koje nisu samo moje i one su mi čak i uzbudljivije. To su priče koje sam ja slušala, prikupljala. Ja sam jedan lenj pisac. I kada bi trebalo da pišem nešto o nečemu što se zaista dogodilo, kada bi trebalo da zaista istražujem u nekim bibliotekama prašnjavim ili da pronalazim neke fakte, verovatno bi mi to bilo teže. A ovako sam te priče hvatala u letu. To su priče moje bake, mojih roditelja, baka i deka mojih prijatelja. Ima tu nekih zanimljivih vinjeta koje nisu moje, ali samim tim što sam ih ja nekako prigrlila, postale su moje. To su neke priče, eto, na primjer, prijatelja, mog prijatelja, njegovog dede, koji je zaista bio streljan, ali je preživeo, jer mu se metak zaglavio u glavi i tamo stajao. Dakle, čovjek je sa tim metkom doživeo neke 70. 80. godine. I 10 dece ima. I, ne, to je moj pradeda. A to je pradeda. To je moj pradeda. Aha. Tako da, tu su različite priče i one koje sam ja realno iskusila, ali mnogo toga izmaštanog, jer u suštini šta je priča bez onog izmaštanog, bez tog tkiva koje je, kao što ono Šekspir kaže, neki od čega je sve stvoreno, od čega je sazdano, pa od nečega zapravo neopipljivog. Da, tema ove knjige je veoma delikatna, ili jedna od najdelikatnijih svima u životu. To je rastanak od oca. Autorka piše o tome i ja sam razmišljao da nije lako svakako odlučiti se za takvu temu. To je pozicija iz koje se lako i brzo može skliznuti u patetiku. U patetiku. Pa da. Ovo, to, nema patetike nikako u tvom pisanju. Ja ne volim patetiku ni kod drugih pisaca i nekako imam radar za patetiku i to je ono što ne volim ni u jednoj umetnosti. I kako bih onda sebi dozvolila da tako nešto objavim, nešto što, za šta i sama mogu da opipam tu patetiku. Ja sam počela da pišem ovu knjigu, odnosno taj rukopis, ne znajući da će on nekada biti objavljen. Meni je ova knjiga, odnosno ovaj rukopis za početak pomogao, imao je neko terapijsko dejstvo. To su sve ispričane i neispričane priče mog tate i mene. I tek u onom trenutku kada sam shvatila da u tom tkivu te priče zapravo postoji i nešto univerzalno što bi se ticalo i drugih ljudi i drugih generacija, nešto što bi drugima značilo i dirnulo ih kada budu čitali knjigu, ja sam odlučila da je pošaljem na neke adrese i da vidim kakva će biti recepcija takve knjige. Ali u suštini, baš zbog toga sam bila sa jedne strane relaksirana, ne misleći o potencijalnom čitaocu ili o potencijalnom izdavaču,
a nisam o tome razmišljala i zbog toga što je ova knjiga nastajala u jednoj bujici slika i emocije i rečenica koje su navirale. Dakle, nešto što ja u suštini nisam kontrolisala. Tek u momentu kada sam zapravo odlučila da to i pošaljem i da to i jednom trenutku izađe, krenula sam da nekako trezveno radim na tom tekstu, pošto se obično tako radi sa dobrim urednicima, urednički posao, kasnije i lektura, kada shvatite da i kad pomislite da zaista niste dobar pisac zato što toliko toga treba izmeniti, a na kraju ispadne da apsolutno to jeste vaša priča i da su to neke fine korekcije i filigranski rad koji je uvek dobar, da, zato što vi ne možete u potpunosti da sagledate ono što ste uradili i sami. Četvore oči su mnogo bolje. Da, jeste. Da. Pa ja mislim da najbolji pisci znaju da je vrlo teško pisati. Setio sam se ovoga Flaubera, kad mu je neko pisao kako, jedan od kolega, kako napreduje rad na knjizi, on je rekao, odlično, posljednjih mjesec dana napisao sam jednu rečenicu. On je malo pisao, a ispravljao puno. A zanima me kako si došla do načina pisanja, do forme ove knjige koja je vrlo zanimljiva. Ja sam prvo znam da je originalna, a ako treba na nešto da podsjeća, mene podsjeća na ranog Andrića, na one njegove ispovesti iz tamnice kad je bio bolestan i u zatvoru. Na razmišljanja o životu, o onom iza života i tako dalje. Što je meni interesantno, svakog podsjeća na nešto drugo. Mm-hmm. To mi je interesantno i nekako egzotične su te ideje na što sve može da i liči ova knjiga. Ali kada sam je pisala, nisam imala ništa od toga na umu. A opet ne možemo da ekstrahujemo ono što je naš ukus, što je naš književni ukus, što je naše iskustvo bivanja živim u ovom svetu sa svim što smo ikada doživjeli. I u tom smislu za ovu knjigu nije bio potreban neki rad. Bilo je potrebno samo da se ja u jednom trenutku pustim i da zapravo ispričam sve što sam imala na umu. A sve su to neke slike i neke priče koje su u mojoj glavi godinama. Čini mi se da je to godinama neispričane priče ili one priče koje stalno porodice pričaju na slavama ili na rođendanima, uvek iste priče. I uvek isti korpus priča ima svaka porodica. 5 priča koje kruže i koje se stalno ponavljaju. I nekako da bih stala na put s jedne strane tim svojim uspomenama i da bih ih jednom uhvatila za svagda i možda u nekoj sledećoj fazi, za sledeću knjigu, počela da se bavim nečim drugim što nije ta arhiva ili detinjstvo kojima sam ja gotovo bila opsednuta. Ovo je bio način. Ovo je veoma dobar način da konačno uhvatim sve te slike, da ih spakujem u nešto što je originalno zaokruženo delo. A kao što sam rekla, pisala sam u bujicama, nisam razmišljala o tome kako će to da izgleda, da koliko će imati poglavlja ili ne. To je, ja sam gotovo samo nabacivala te slike i slike. I onda mi se učinilo da neke od njih mogu da nekako uobličim. To mi se dešava i svojim kolumnama koje pišem za City Magazine. Krenem sa nekom tezom i na kraju taj završetak, odnosno taj zaokret, taj obrt, bude nešto potpuno iznenađujuće. Tu nekako sama sebe iznenadim nekom lucidnom idejom koja me padne na pamet. Hteo sam da te pitam, ja sam isto osjetio da je ovo štivo, ovaj roman, jedna vrsta onoga, kako se kaže, onih popularnih bildungsromana, romana o odrastanju. Bez obzira koliko autorka ima godina ovde, ona se nalazi u jednoj potpuno sada novoj ili prelomnoj ili situaciji koju doživljava kao ulazak u novi
život. Kada roditelj ode ispred nas, mi onda zaista odrastamo, to ja pokušavam da, da kažem, ali kako si se ti osjećala, jer si imala jednu takvu misao da eto sad si sazrela u jednoj novoj situaciji kada... Pa, situacija je bila, nažalost, nametnuta i ona je bila okidač za nešto što je priča koju sam ja zapravo imala u glavi već nekoliko godina, a to je priča o generaciji mojih roditelja i o tome kako su oni videli sebe, koliko su oni sa tačke gledišta moje generacije bili ne samo srećni i lepršavi, nego pomalo i naivni. Možemo i tako da tumačimo. Jer ja cenim da sam i ja i moji prijatelji mog godišta, da smo nekako uzeli dobro od oba sveta, da razumemo i nove tehnologije, razumemo i arhive i trezore. Tu mislim na divnu emisiju Trezor i na sve ono što je neko nasleđe. Mi gledamo filmove i gledali smo na videokasetama, a prikačili smo se za novu tehnologiju. Nekako imam i utisak da, eto, možda precenjujem svoju generaciju, ali da imamo kapacitet i da imamo više znanja, da zapravo razumemo i mnogo mlađe i mnogo starije. I to mi je bila neka ideja da pokušam da razumem roditelje, ne samo kao roditelje, ne samo tu njihovu funkciju i ulogu, nego da ih sagledam kao ljude. Jer kada mi odrastemo, onda smo nekako egal, onda gledamo jedni i drugi u oči i možemo da pričamo bez laži, bez nekih sakrivanja. To je bila neka prva ideja šta bih sa time uradila. Ali kasnije, kada se zapravo i to desilo, vratila sam se na velike teme ljubavi i smrti. Smrt kao velika tema koja može da se razvije na vrlo dobar način u nekoj klasičnoj naraci, ali ja sam ovdje izabrala nešto što je, ja gledam to kao na neki esej, odnosno, iako je ovo roman, ali da, nekako je fluidniji i urednik ove knjige je rekao da je ova knjiga na ivici poezije. Zato zapravo što nema nekih klasičnih junaka i klasičnog pripovedanja, već je sve u nekim meditativnim slikama, u promjenama raspoloženja. Da. A mislim da je velika tema, gubitak roditelja je velika tema u istoriji umetnosti i jedan od mojih omiljenih primjera je film, čini mi se, sa početka, početka ovog veka ili sa samog kraja prošlog, to moram da proverim, film Elizabethtown. Sjajan film koji bih svima preporučila i kad god je na televiziji moram ponovo da ga gledam, o nekoliko dana u životu momka kome umire otac i u tome šta se dešava u tim danima. I zapravo to jeste jedno sazrevanje i jedno suočavanje u kome zapravo možemo da osjetimo šta je to neka hermeneutika smrti koja nam se opire. Jer ja sam bila zainteresovana za tu temu šta se sa nama događa kasnije, od kad sam bila dete. I pokušala sam da odgovorim na sva ta pitanja u ovoj knjezi upravo. Da, da. Ja sam, kad si počela da govoriš ovo, pronašao jedan deo koji sam podvukao, htio da pročitam nekoliko rečenica, ako dozvoljavaš. A radi se o tome da mi prvi put sa roditeljima stupamo u jedan kontakt i komunikaciju, pokušavajući da kritikujemo ono šta su i ko su i kako su radili. Kasnije shvatamo da i mi dolazimo u te godine, ili evo da pročitam, pa će biti jasnije, jedan deo samo. O roditeljima svojim govoriš, naravno. Pokušali su da nas od svega sačuvaju, da naprave da nam bude kao njima, ali nisu glavno uradili, nisu sebe sačuvali. Zato sam bila najsrećnija kada su nešto radili za sebe, a ne za mene, jer sam htela da ostanu mladi, da ostanu ludi kao 80-ih, da ih ne okrzne i ne promeni sve što se desilo. Nas su vas pitali, naučili, mi ćemo se snaći sami, ali oni, naivni i nevini, oni ne znaju šta ih je snašlo, pa umiru sa
50-ih kusur užasnuti što su tehnološki viškovi, što više nema Malvazije, njihove mladosti, nema hlada Makarske, a najlepše je more uz šumu i tako dalje. Ovi redovi se nastavljaju ovako lepo i dalje, ali evo, kako se razume roditelj kasnije u nekom i koji odnos pravi prema njemu? Pa ono što saznajemo o roditeljima su njihove priče. Sad te priče su nekad preuveličane i nekad je svaka prošlost, pa i ona najteža, sa nekom distancom postaje divna. Nikad neću zaboraviti baku koja je pričala o ratu na jedan poetičan način zato što se tad zaljubila. Dakle, ljudi posle nekog vremena, čak i neka najteža vremena, mogu da ulepšavaju. A šta da kažemo o vremenima koje su zaista možda bila lepa? Ne samo zato što su oni bili mladi, nego je ustrojstvo sveta bilo nešto drugačije. I onda sam se ja upravo ovde poigravala sa time da li je to istina ili je to mit, sa tim nekim izmišljenim i pravim svetovima, da li je sve bilo toliko idilično ili ne, ili je sve do našeg razumevanja, jer ima ono, sve što volimo stvorili smo sami. Mislim, mi svaki moment u svom životu zapravo nadograđujemo nekim svojim poimanjem sveta. Da. I onda sam pokušala da proniknem u to šta je njima bilo važno i zašto. I onda da nađem ključ za to propadanje. Jer neki ljudi su se suočili sa tom vrstom gubitka jedne zemlje, jednog sistema na dobar način, na konstruktivan način. A neki ljudi su ostali u toj traumi i uhvatili se za to vreme i nisu ga puštali. Iako im je ovo novo vreme, makoliko teško, drugačije i potpuno bez obeležja tog jednog sveta. I ono im je nudilo, svako vreme nudi i nešto dobro i nešto lepo, ali neki ljudi to nekako teško umeju da prihvate. Da. Ima još redova divni koji objašnjavaju vrlo jasno te pozne, da kažemo, odnose između dece i roditelja. Ja bih volio još ovo da pročitam. Vraćamo se mamama i tatama zato što smo veliki i konačno im nismo neprijatelji. Shvatamo ih kao ljude. Sad znamo gde greše i šta nije valjalo. Jasnije sagledavamo o njihov ljubavni život, zašto su se svađali pred nama i treskali vratima, zašto su se gađali čarapama i ludo volili, zašto se nečiji tata preselio na drugi kontinent i prestao da podnosi mamu, iako imaju hrpu slika na kojima deluju kao da će se voleti zauvek. Tata je sada u Chicagu i tako dalje. Novi odnos potpuno. Pa da, i to je moment u kome se pojavljaju ne samo sudbine i priče mojih roditelja, nego raznih ljudi koje ja poznajem. Zapravo, moment u kome sam poželala da ovo takođe neko drugi čita su ti momenti u kojima pokušavam i valjda uspevam da govorim o generaciji, o nekim ljudima koji su živeli na određeni način u određeno vreme. I u ovim redovima su se nekako prepoznali i moji prijatelji i shvatili da govorim i o njihovim roditeljima i o njima. I nije im smetalo, zato što upravo zbog toga mislim da ova priča dobija na nekom bogatstvu i na raskoši. A opet, to je bio moj moment, moj način da ova knjiga ne bude samo o meni i mom tati, jer za početak, koga je briga za neku osobu koja nije slavna ili nije ostavila nekakav legat. A sa druge strane, postoji određeni stid i trema da zaista govorite o svojoj porodici. I kada ubacite i druge ljude i njihove priče, kao da zabašurite tu neku svoju priču. Kao ona i dalje postoji, ali postoji neke druge. Tako da je to bila jedna win-win situacija za mene, da priča postane univerzalna i o drugim očevima i majkama, da bude o jednoj zemlji, o jednom sistemu, o odnosu među generacijama, o ikonografiji jedne zemlje. Mnogo sam imala tih
ideja koje su, kao što sam rekla i malo pre, navirale same. Nisam se trudila i pravila nekakvu konstrukciju. Da. Ja sam imao utisak isto da u ovim redovima i u ovakvoj jednoj situaciji autor posljednji put progovara kao dete, kao ličnost koja je podređena, koja sve vidi u roditeljima koji su iznad. Sad smo tu negdje na istom nivou i jedna predivna rečenica koju sam ovdje izvadio glasi ovako: kad si veliki, ti izlaziš i oluje i čistiš sneg, naročito kad imaš ćerku, ti si neustrašen. A spomenula si već da se govori o jednoj drugoj zemlji, o jednom drugom okruženju u kom je živeo otac. To se vidi iz naslova u kome je Y Jugoslav, za Jugoslava. Pa koliko je važna ta i koliko je tebi u pamćenju ta Jugoslavija i... Prvo da kažem da je ovo dvoznačna odrednica, Jugoslav, da. Zapravo to je i narodnost i lično ime. Narodnost više ne postoji, mislim, iako i dalje postoje oni koji se na popisima izjašnjavaju kao Jugosloveni, a ime Jugoslav je takvo da također se više ne daje i Jugoslav, najmlađi koga ja znam, je 82. godište. Ne znam da li će se ponovo okrenuti igrica pa će ljudi početi da ponovo daju takva imena, nekako možda sad malo arhaična, ali možda za koju godinu imamo Jugoslave, Mirjane, Slavice, Vesne, ono što se nije dugo davalo deci, jeste. A opet, eto da, to je i narodnost, to je ono što nam je pisalo u pasošima i zapravo je moj način i ključ da otključam tu bravu tog jednog sveta u kome ja nisam živela dugo, pošto sam 84. Aha. godište, ali ga pamtim neke slike, imam te neke slike u glavi i ono što je još važnije, pamtim ga kroz rekonstrukciju, kroz priče onih koji su u toj zemlji živjeli duže i još važnije kroz ikonografiju tog sveta, za koju mislim da je bila tako sjajno osmišljena. Jer ako se okrenete i vidite kako su izgledali ljudi, moda, umetnost, televizije, dakle sve je nekako bilo osmišljeno, postojala je neka forma kako će sve i na koji način izgledati. Dakle, to je jedan visoko stilizovani svet prošlosti koji me je privlačio. Mislim da ne privlači samo mene, jer izašlo je mnogo knjiga, mnogo proze, mnogo filmova na temu Jugoslavije i njene prošlosti, ali i mnogo onih knjiga koje se bave upravo tom mitologijom. Sigurno si čitao Leksikon ju mitologije. Da. Nisam ja prva osoba koju je na ovaj način privukao taj svet, koji je ovdje za mene imao neku duplu funkciju. Svet koji je predivan i koji je zaokružen i sa druge strane trenutak u kome sve to propada i neki ljudi kao moj tata sa time ne mogu da se suoče. Da. Imaš i neke zanimljive veoma razmišljane ili nešto što si ti primetila, recimo kada se govori o muzici, rečenica glasi, ne možeš razumjeti Jugoslaviju, a da ne razumeš i Arsena i hokija. Pa da, da. Onda govoriš o tome kako Kvaka se zove, jel? Evač, da, da. Ima aranžmane tih pesama simfonijske koje je, i da takvi aranžmani odgovaraju jednoj ogromnoj i zemlji punoj kulture i izvanrednih dirigenata, da su aranžmani delovali kao za operete. Toga danas nema u popularnim... Pa, ja mislim da i u jednom i u drugom sistemu u svim vremenima postoji i mainstream i ti neki rubni žanrovi. Samo što je pitanje šta može da bude na radiju, na televiziji. Uvijek je postojala i ta neka margina
Mašinka Lukić i Mica Trofrteljka. Dakle, da, imali smo neke rubne pojave, imali smo mainstream novokomponovane muzike, imali smo rock and roll, imali smo new wave, imali smo punk. Dakle, to mnoštvo čini mi se da i dalje postoji, ali postoji više na internetu, manje u ovim konvencionalnim medijima. I ono što se meni sviđa sada kod, upravo kod novog milenijuma, je to mnoštvo svega i činjenica da ako smo nekad bili samo punkeri ili samo rockeri, sada je nekako, nije nemoguće da budemo samo to, ali teško je biti samo to i potpuno je nepotrebno stavljati se u tu vrstu fioke kod ovakvog mnoštva. Ja ne kažem nikome da mora da voli hokija, ali danas i punker može da sluša Piazzolu i verovatno ga i sluša i prija mu. Mislim, neke godine, neke stvari idu s godinama. Kad ljudi kažu pihtije dođu sa godinama, ima i nekih stvari koje dođu potpuno spontano. Neko u nekim tinejdžerskim godinama sigurno neće slušati Paca de Luciju i špansku gitaru. Kada već napunite, evo kao ja, 35 godina, to počne da vam prija. I zapravo način na koji sada u ovim godinama, a sigurno i kasnije, sagledavam umetnost je mnogo relaksiraniji i nisam isključiva. Ali dobro, neke tinejdžerske godine i donose isključivost jer je to obeležje tog trenutka, zar ne? Mislim, da, tada ste ljuti punkeri i nećete vidjeti ništa osim toga. Ili slušate grunge, ili slušate apsolutno samo klasiku ili samo narodnjaki. Da. Interesanti su redovi gde ti isto pokušavaš da pronikneš i definišeš tu karakter porodice svoje i njene osobine. Evo, možda nešto da pročitam, da budem jasniji. Kult ležanja u mojoj kući negovao se odavno. Uživanje ni u čemu, odmaranje. Zašto to radimo jedino kad smo umorni? Zašto ljudi leže kad zasluže odmor na plaži? Tad je kao dozvoljeno. Moji roditelji, od kad se sećam, zavijali bi se u pokrivače i frotire kao pite. 1. januar je uvek bio takav, zamotani, gledamo dečki koncert. Još jedan deo, ako mogu da pročitam. Da, naravno. Ne sviđa mi se ta ekskluzivnost uživanja kada ti je teško. Kada ti je teško, vodi nekoga da vidi kornjače na Galapagosu. Pročitit ću ponovno. Ne sviđa mi se ta ekskluzivnost uživanja kada ti je teško. Vodi nekoga da vidi kornjače na Galapagosu zato što je živ, ne zato što mu je to posljednja želja. I kornjače su cinične, tu su tako dugo i sve će nas sahraniti i toliko su spore, sporo im ide i vreme dok tebi curi kao pesak onaj između stranica knjiga. Eto, pokušavam našim gledalcima da predstavim koliko možda se uživa u ovim radovima koje je teško prepričavati i objasniti. Da, to je došlo zapravo iz tog nekog žala i zadovoljstva životom u isto vreme, zato što smo tako trošni i vrlo smo kratko ovde, a toliko toga treba videti. I koliko će nas zaista otići na Galapagos ili na neka druga mesta, a život je kratak da odemo na sva, čak i na ona na koje bismo zaista želeli, ne na sva koja postoje na planeti. I to me žalosti na neki način, a opet imam nadu da će zapravo ljudi i odlučiti da iskoriste svoj život na neki način na koji žele. Jer svi imamo različite želje. Da. Ana, ti si mladi i uspešan pisac i voleo bi da nam kažeš nešto o tome kada i kako pišeš, obzirom da imaš puno obaveza, radiš na Radio Beogradu, pišeš kolumnu za City, kako si rekla, imaš i porodičnih obaveza, kako je malo beba, da. Je li imaš neki svoj termin u kome obavezno pišeš, ne znam, ni ja, ili kad stigneš, ili vrtiš to po glavi? Moj termin je uglavnom uveče, noću, kad se sve smiri, kad svi spavaju, ali ono što je mnogo važnije od tog
pisanja kada sednete za kompjuter ili kako ko piše je ono, ona inkubacija, odnosno kako vam se slike slažu u glavi i ideje. A one nastaju na svim mestima i, i uvek. I ako neka slika bude dovoljno jaka ili ako me nešto opseda, kao što se dešava da ljudi sanjaju jedan te isti san godinama, ako nešto počne da se ponavlja ili mi izgleda baš važno ili izuzetno lepo, jer evo sad razmišljam o jednom autoru koga mnogo volimo, o Sorrentinu. Ako gledamo Sorrentinove filmove, svaka sledeća scena je potpuno iznenađenje i tako je snolika i puna sadržajima i puna je nekih čudnih slika koje taj mizansen je, je gotovo bizaran. I u tom smislu mi se slike, odnosno ideje pojavljuju na raznim mestima. Poslednje što sam napisala pre nekoliko meseci je jedna kratka priča. Bilo je leto, ja sam otišla da trčim, pošto živim blizu sportskog centra Olimpi i redovno leti idem da trčim. I onda mi je pala na pamet sjajna ideja, upravo u trenutku kada su se verovatno hormoni ispuštali u trenutku trčanja i u trenutku mirisanja lipa koje su svuda okolo. I u tom nekoj, u toj brzini i naboju se nešto stvorilo. Tako da dešava mi se da mi dođu ideje kao nijotkuda, a neke zaista se i naslanjaju na neko moje iskustvo i na nešto što sam negde pročitala i videla. Da. Ne u tom smislu da nekog kopiram, nego da zaista se, se pojavi neka značajna slika. Ali moj termin najčešće jeste uveče za, za pisanje, jer se tada sve smiri. Rekla si mi jednom da ti u suštini kad razmišljiš i ne poznaješ mnogo pisaca i ne živiš u krugu onih koji su pisali ili studirali književnost, ti si magistar filmske umetnosti. Da, ja sam dramaturgiju završila i master na, na Fakultetu dramskih umetnosti u oblasti filma. Pa ne samo što sticam okolnosti zbog toga što se na Radio Beogradu 2 bavim filmom. Ja poznajem više filmadžije, više muzičara nego književnika. Ponekad svratim i u taj svet. Evo sada je to bila prilika zbog svega ovoga što se dešavalo sa Ninovom nagradom ili sa kad idete na promocije knjiga pa eto sretnete književnike. Nemam ništa protiv da se sa njima družim, ali do sada to nije bilo tako. Ima naravno nekoliko ljudi sa kojima volim da popričam kada se sretnemo, ali eto, nisam se ni sa kim od njih nekako družila na način kao što se družim sa svojim prijateljima. Možda je razlog tome što ja nekako nikada nisam zaista pripadala tom svetu. Nisam ušla u književnost možda pišući za časopise. Nisam studirala književnost da bih možda tamo upoznala nekog od njih. Čini mi se da sada, u ovom trenutku kad se sve ovo desilo sa knjigom Jugoslav, upoznajem više i ljudi iz književnog sveta. Tema dana je svakako ova dodela Oscara, pa ti kao, ako sam da kažem, filmadžija, ili možeš da nam kažeš šta ti misliš o njoj? Ja sam video već da kažu, od 1953. niko nije pokupio 1953. toliko nagrada kao Parazit da je to prvi put pobedio jedan film i kao strani i kao domaći. Da. Pa mene zanima, jedno je moje mišljenje, kao i u svakom izboru, evo ja bih mogla tu da pričam i o izboru za Ninovu nagradu, neku drugu nagradu, Oscare, jedno je moj ukus, a drugo je da u svemu tome vidite neku tendenciju i zašto je zapravo taj žiri, odnosno akademija, zašto su baš ovako prelomili, da li je to zbog Južne Koreje i da se oduže toj velikoj kinematografiji koja je donekle i uticala i na, na Ameriku, mislim u nekim segmentima. Meni se taj film dopao, Parazit, dopao mi se,
Ali sam ja nekako navijala za Tarantina mučenog koji ponovo nije uzeo. Dobro, uzeo je Brad Pitt koji da. Je apsolutno zaslužio, ali ne znam, ja sam slaba na Tarantina i ovaj film mi se veoma dopao, bilo jednom u Hollywoodu, kao priča o Hollywoodu, priča da. O toj jednoj godini koja je prelomna za istoriju popularne kulture, za godinu u kojoj zapravo nekoliko dana u kojima se desio onaj masakr sa Sharon Tate koji je počinio Manson. I nekoliko dana posle toga imamo Woodstock. Znači, to je potpuno sumanuto u tih nedelju dana šta se dogodilo. I kako je to zapravo uticalo na ceo taj zlatni Hollywood, taj naivni i divni, mislim, on nikada zapravo nije bio divan. Svi znamo da je ispod tog sjaja gomila upropašćenih života i gomila leševa, ali on je barem tako izgledao do tog trenutka. Da. I zbog toga mi se čini da u ovom filmu ima toliko mnogo slojeva koji nisu na površini samo i da može da se i sa tih nekih lingvističko-semiotičkih i filozofskih stanovišta pronađe svašta. A povrh svega je beskrajno zabavan. Da. I ono što postoji, zašto je mene zapravo ovaj film uhvatio i kupio možda više nego bilo koji od ovih nominovanih, to je moment u kome Tarantino, kao i prošli put sa Inglourious Basterds, menja tok istorije. Jeste, to da. I to je nešto što, kad se desi nešto strašno, ono što nam je na umu, samo da mogu da se vratim, da ispravim. A on tu veliku fantaziju, koja je i moja velika životna fantazija, mislim i mnogih ljudi, da se vrate i da nešto poprave, da ne dozvole da se nešto desi, on to tu sprovodi. Kao sa Hitlerom koga zapravo uništava, kao ovde kada ne dozvoli da Sharon Tate završi onako kako je završila. Da, nego se desi nešto u komšiluku. Da. Ovaj, sasvim drugačije. Scorsese nije, čini mi se, ništa dobio. Ništa, da. To je veliko iznenađenje. Pa da, zato što ja mislim da su, barem ljudi s kojima se ja družim, s kojima sam razgovarala, nikome se nije sviđalo to kako je on, šta je uradio sa licima, sa postarivanjem i podmlađivanjem, da to jednostavno sada nije upalilo, jer vi imate De Nira koji ima koliko? 80 godina i vi mu samo promenite lice da izgleda mlađe, da izgleda kao da ima 40-ak. Ali šta ćemo sa telom, sa posturom tela koja je postura tela čoveka od 70 i kusur 80? Da. A jesi navijala za makedonski film Zemlja meda? On je bio nekoliko isto kategorija. Jesam. Pa da, bilo je u nekoliko kategorija bilo zapravo koliko? Dve kategorije ili tri, u kojima je jedan film i jedna glumica kao Scarlett Johansson bila u dve kategorije nominovana, pa i ona i Zemlja meda nisu dobili ništa. Dobro, možemo da kažemo da je ovo veliki uspeh za sad već, evo, severno-makedonski film, jer Severna Makedonija, da je veliki uspeh i nagrada u Sundance-u i ovo sada što se desilo, jer, mislim, eto, malo bih da uporedim sa sobom, biti u pet nominovanih za Ninovu nagradu, biti u pet, na primjer, za najbolji dokumentarni, najbolji strani film je velika stvar. Naravno, kada dođete dotle, onda vam se čini da biste mogli da pobedite. Da. I film je nezaboravan, to kako ona vadi. Jeste, divan je. Ona i med iz planine, iz ovoga, i to je, kako svi kažu, poslednji put da je vađen, nema ga više. Ne, divan je film i lepo je da takve autentične priče dolaze, da zapravo mi njih gledamo na različitim festivalima i znamo za njih i gledamo neke filmove koji prođu ispod radara, dešava se to, ali ovde je stvar i producenata i ljudi koji su učinili da ova priča ode dalje. I to je vrlo važno, da imate koga da podupre celu priču i kasnije, kao evo i sa mojom knjigom, da razglasi
da nešto postoji, da. Što je Aha. dobro. A plaši li te priča iz filma priča o jednom braku ili kako se zove? Pogotovo American Story, da. Da, pogotovo ovim advokatima ili ova advokatica koja je dobila Laura Dern, za sporednu ulogu, da advokati danas mogu da dokažu nedokazivo da odbrane neodbranjive, samo je novac u pitanju. Zagorčaju život skroz. Mene lično ne plaši. Ja sam ovu priču gledala kao filmsku priču. Mene lično ne plaši zato što ako gledam ovaj film, oni su prilično dobro situirani. Hajde, uzmite danas nekoga ko se razvodi, ko je neka obična osoba sa običnim poslovima. Verovatno ne bi izgubila toliko para i ne bi bila toliko prevarena. Da. Zato što ne mogu da vas izmuzu ako para nemate. To je da. Za početak. Pa ne plaši me. Iako mi je bila mi je zanimljiva ova priča. Kažu neki postaje besmisleno sudstvo ako je tako navijeno u najvećoj i najdemokratskoj zemlji. Mene jeste, s tim što mene ovde najviše zanimalo to šta se dešava sa odnosom ljudi koji su se nekada voleli. Šta oni zapravo mogu da puste, dokle mogu da puste druge da se umešaju u njihov lični život. Jer mi vidimo na kraju kako se priča završava. Oni postaju neka vrsta prijatelja za ceo život, pogotovo zato što imaju dete. I onda se čovjek zapita da li su oni to mogli i sami. Možda hladne glave, možda sa malo protoka vremena. Da dođu do toga bez advokata. Mislim, to je, ali onda ne bi postao ovakav film, jer je film o tome. Da. Evo, tu smo na samom kraju. Možda koju reč da nam kažeš o radiju, o toj tehnološkoj velikoj inovaciji koja je drmala svetom 60. godina i pop kulturu stvarala. Danas je radio diskretan ili drugačiji? Pa dobro, diskretan, ali diskretni heroj, ja mislim. Zato što se, barem u krugovima u kojima se ja krećem, radio vratio na velika vrata, ako je za te ljude ikada i odlazio. Ali se on vratio u vidu podcasta, vratio se na odloženo slušanje. Ja gledam po sebi, po svom iskustvu. Ja radim na radiju, ja slušam različite emisije svojih kolega koje veoma volim. Ali nekad mi se desi da nešto moram da propustim, pa ja to vratim. Pa kada je emisija na podcastu, ja izaberem, kad ne znam, čistim nešto po stanu ili kuvam, da baš tu emisiju slušam. I to je budućnost radija i ono što bi se reklo on demand, ima i tih momenta. U takvoj vrsti tvojeg posla niko ne može da ti bude saradnik osim radija. Ne možeš gledati televiziju kad čistiš kuću, ali kad pereš sudove, radio je idealan. Idealan, da. Čak i za usisavanje, to mi je bilo, to želim ljudima da kažem kako mogu da usisavaju, ali i da čuju ono što slušaju. Stavite slušalice i usisavajte i to je to. Zato što bila sam frustrirana kad sam počela da usisavam, pa nisam mogla da čujem radio, makoliko da ga pojačam. Da. Mnogo ti hvala. Hvala tebi, uvijek mi je lepo. Da, kraj naše emisije, naša gošća je bila Ana Vučković. Još jednom da kažemo, njen roman Jugoslav, jedna od najlepših knjiga u 2019. godini, najuzbudljivijih, kogod je pročita, neće je zaboraviti, možda će čitati i ponovo, jer je kratka i jezgrovita i lepa. Preporučujemo od sveg srca. Hvala Ani. Hvala. Hvala svima. Toliko u ovom izdanju emisije Nivo 23, koja je ponovo sljedećeg ponedeljka na programu televizije Studio B. Doviđenja. Why did you cut down that tree in your front yard? I had watched it grow. For many years since I was a girl, and it seemed to shake my gravity just a little. It feels like the pain is peeling on my heart. When are we making it out to that island? You never took me anywhere when I was you. And I am all alone in
tried to make it to the carnival, tried to break it in two.